na severu Vojvodine, 13 km od Sombora, u selu Stapar, od 18. veka vredne dame generacijama su negovale posebnu tradiciju, umetnost tkanja ćilima. I dok bi mnogi već na samu pomen izrade ćilima pomislili na Pirot, činjenica da su ovdašnje ženice nekada imale pune ruke posla baš kao i njihove koleginice sa juga zemlje. Nažalost, ta praksa se u Bačkoj poslednjih nekoliko decenija promenila i ovaj zanat bio je na korak od zaborava. Međutim, zahvaljujući entuzijastima koji su rešili da vrate to zlata vredno umeće i podršci lokalne samouprave, ponovo se radi i čini se da možemo reći da su stigla bolje vremena za staparski ćilim koji danas izrađuju u radionici udruženja žena Staparska ruža. Grad Sombor je potpisao ugovor sa Pirotom i Pirot je nama trebao da bude podstreh, znači jer u Pirotu tkanje nije prestalo, a u Staparu 50 godina niko nije seo za razboj. Mi smo prva generacija koja je sela, prošli smo obuku, grad Sombor nam je platio obuku koju je držala etno mreža. Posle toga smo sele, dogovorili se, pravili smo strategiju šta dalje. Imali smo želju da ovo sačuvamo, jer ovo je ipak nematerijalno blago. Počele smo, finansirali smo se, prvo nas je podržao grad Sombor, javni rad, gde smo bile zaposlene 4 meseca. Ni to nije bilo dovoljno da bi se došlo do kvaliteta tkanja. Jedan dug proces, zahtevan, posebno klečana tehnika, ona nije toliko ni teška koliko je spora. I puno sati je potrebno rada uložiti da bismo došli do kvaliteta. Posle toga smo podržani od Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam drugih 4 meseca. Isto smo radili na usavršavanju, na skidanju mustre. Nama je to puno lakše zato što imamo ćilime. Stapar ima 1500 starih ćilima. Pa nam je bilo puno lakše da možemo da skinemo šejmu sa njih i da ih prenesemo na naše tkanice. Autohtoni staparski ćilim nekada je bio znak imućstva i deo devojačkog miraza. Jednostavno rečeno, porodični ponos. Zato se predano radilo na njegovoj izradi. Naše bake su tkale preko zime i njima je to bio dodatni prihod u gazdinstvima. One su tako zarađivale. Stvar prestiža je bio ćilim u kući imati. Tako da preko zime bilo je potrebno 6 meseci da se izatka jedan ćilim. I ćilim je koštao kao jutro zemlje. Da bih ja vama sada približila koja je to cena, to je od 8 do 9, 10 hiljada eura. Već na prvi pogled jasno je da se staparski ćilim razlikuje od pirotskog i da umjesto geometrijskih šara dominira kraljica cveća, ruža. Tržište je diktiralo. Naše žene su se više okretale ka Austro-Ugarskoj. I one su zahtevale da to budu buketi, da to budu ruže i zato je ostala ruža u Staparu, a u Pirotu geometrija. Da bi se ovaj zanat i unikatni proizvodi približili i mlađim generacijama, udruženje je proširilo ponudu. Nama je bilo najveći cilj vidljivost našeg ćilima, zadatak udruženja je to. Pa smo dolazili do raznih ideja, kišobrani su recimo kad idete ulicom pa dovoljno je da vidite jednu rasvetalu ružu, imali bolje reklame. Pa smo gledali kroz znači, sobne papuče, zepe, gledali smo da bude i upotrebna vrednost. Tako da i sve naravno sa ružom, jer ruža je brend Vojvodine. Kako bi postigli upravo tu vidljivost, udruženje aktivno radi na promociji i deo je različitih projekata. A jedan od njih će uskoro ove vredne dame staviti pred ozbiljan izazov, poduhvat tkanja ćilima velikog formata. Posle 5 godina postojanja smogli smo hrabrosti da pokušamo. Podržani smo od Pokrajinskog sekretarijata za demografiju, socijalna pitanja i ravnopravnost polova, gde smo prošli, potpisali smo ugovor. Trenutno je veliki razboj u izradi i mi ćemo vas svakako pozvati kada to bude gotovo. Treba će nam dobrih jedno 5 do 6 meseci, jer je to za nas novo. To je ćilim, naši stari ćilimi možete videti i ovde su 140 sa 180. I nama su rekli da naše bake su tkale po 6 meseci. E sada mi ćemo videti, pošto naše bake su to tkale uz kuvanje, uz sve ostalo, a mi gledamo, pošto smo kroz projekat podržali, znači žena će imati honorar, ona će raditi svoje radno vreme, pa ćemo tačno znati koliko nam je to vremena potrebno da se izatka novi ćilim.
Pored ni malo jednostavne tehnike koje tkalje moraju da savladaju i puno strpljenja koje moraju da budu naoružane, susreću se sa još jednim velikim problemom – nedostatkom sirovine. Staparski ćilim se je tkao, ovca cigaja je bila vuna, predionice su bile i u staparu je postojala i osnova je bila kudeljna. To je sada sve deficitarno. Mi trenutno uzimamo vunu iz Zavlake. Nama je osnova pamučna. Znači, kada smo probali i hteli da ga vratimo ćilim, probali smo, znači, da znate o čemu pričam, to je ova osnova. Mi smo probali sve žive moguće koje trpe pritisak. I jedino smo došli do toga da može pamučna osnova, tačnije tango, da zameni našu kudelju. Ne, ovde su postojale kudeljare, pa stapar je imao zaokruženu priču. Imali smo ovcu cigaru, imali smo svoju kudeljaru, imali smo svoje tkanje. Imali smo gotov proizvod. Mi bismo volili da se to vrati. Znači, volili bismo, onda bi došli do onoga stvarnog proizvoda, jer u Pirotu taj deo priče. Znači, oni i dalje imaju, osnova je vunena, oni i dalje imaju tamo vunu, a mi to sve ovde nemamo. Iako se očigledno ove ženice suočavaju sa puno izazova, volje i želje za radom im ne manjka, posebno kada je reč o prenošenju ovog zanata na mlađe naraštaje. Meni je žao što sada sa nama nije naša najmlađa tkalja Tamara Stajšić. Devojčica ima 9 godina, prisutna je kod nas na radionicama. Mi inače imamo saradnju sa našom osnovnom školom koja ima 300 dece. I prvu radionicu kada smo krenuli da radimo sa decom, verujte, bilo je planirano sat vremena, oni su ostali 2,5 sata. Mislim da deci niko ni ne ponudi ovo, jer svi drže telefone, međutim, verujte, oni su toliko bili znatiželjni i sada se već u Staparu i u Somboru zna kada pravimo likovne kolonije na temu ćilima. Znači, oni već znaju šta treba da crtaju, crta se ruža. Najbolja potvrda da udruženje čini pravu stvar jesu angažovanje i interesovanje tih mališana koji će biti naredni čuvari staparskog ćilima. A da bi se sve dalje i više govorilo o njegove autentičnosti, u planu su učešće staparske ruže na raznim sajmovima, pa čak i u Dubaju uskoro. Jednostavno rečeno, za ove divne bačvanke ne postoje granice i nepremostive prepreke, te ne čudi što su i planovi za budućnost ambiciozni. Ruža će biti brend, to je 100%. Gospođe će biti u stalnom radnom odnosu. I to je ono osnaživanje žena na selu, što ujedno ruža i radi. I vidimo nas sa još novih članica, novih žena koje su obučene sa željom da sačuvamo ovo naše nematerijalno kulturno nasljeđe. Sigurni smo da će tako biti i da se decenije zaborava više nikada neće ponoviti. Vrednim damama želimo puno uspeha i obećavamo da ćemo nastaviti da pratimo njihov rad i ponosno prezentujemo ova umetnička dela.